Afera Krušik, naša tema. Gospodine Vukadinoviću, apropo špijunske afere, afere gde se kažu umešala i ruska obaveštajna služba, neki izvori kažu da je ova afera zapravo odgovor Rusije na ulazak srpske namenske industrije, odnosno industrije oružja na njihovo tržište, da je sukob mnogo veći nego što je sama ova afera. Sukob sigurno jeste veći, ali ja sad ne bih mogao da tačno kažem šta je tu na šta odgovor. Mm-hmm. Ova, kažem, malo tragikomična ili farsična priča sa ruskim špijunom i to je odjek koje je dobila, zaista ukazuje da tu ima neka pozadina, ili kažem, samo po sebi sve deluje kao neka, i to dosta loša školska predstava, kažem, sad da ne navodim ponovo, ne podsjećam sve to od toga kako ovaj pozira, tako reći, ovaj naš potpukovnik sa tim parama, pritom ne znamo ko je, sa zatamljenim licem, do toga kako to posle godinu dana se odjednom svi otkriju iznenade i zaprepaste, mislim, naša vlast, znači ovo s Aleksandrom Vučićem. Tako da tu ima očito nekih pozadinskih igara i nekih šutiranja pod cevanicama ispod stola, mislim, na visokom nivou, tako me ne bi iznadilo da je nešto od ovoga o čemu vi govorite da tu ima neke istine. Ali generalno, mislim da se vratim samo trenutak na ovu anketu sa vašim sugrađanima. Prvo, dosta dobro govori o građanima Zrenjanina, ako bi to bilo stvarno realna slika, ali mislim da tu ima malo i tog davanja poželjnih odgovora. Mislim, ja radim ankete i znam kako to, imaš neka pitanja koja prosto ljudi daju neku vrstu društvenog poželjnog odgovora. Pitanje u praksi šta bi se... Samo korekcija, pitamo građani Novog Sada i Beograda i Zrenjanina, tako da kombinuje... Da, sve jedno, ali dakle, indikativno je bilo par odgovora tipa, recimo, jedan građan je rekao u jednom trenutku prijavio bih ako bih bio siguran. A jedan na početku je rekao, pa zavisi. Zavisi koga? Da, zavisi koga. Ne bi kuma prijavio. Dakle, to je dosta interesantno i rekao ih iskreno, da u praksi, kad se nađemo u toj situaciji, ljudi bi onda odmah se zamisle. Pogotovo što, koga? A posebno pitanje, kome prijavio? Često imaš situaciju, kadija te tuži, kadija ti sudi. Ja treba da prijaviš tome ko ti je zapravo... koji je umešan u priču i možda je to razlog zašto je ovaj bunjivač nije otišao u tužilaštvo, tako ne.